A sada prelazimo na vest dana. Naš sugrađanin Arsenije Pavlić pronašao je u žbunju kofer sa 50.000 evra i vratio ga vlasniku. Naša reporterka Dušanka je trenutno sa njim. Dušanka, nadam se da se čujemo. I šta se tačno desilo? Čujemo se, Danilo. Ovde smo sa gospodinom Pavlićem, koji je, složit ćemo se svi, učinio jedno dobro delo. Arsenije, čestitamo. Šta ste prvo pomislili kada ste pronašli toliki novac? Konačno ću da završim fasadu na kući. Ostaću ženu i decu 3 nedelje u paraliju da ih ne gledam. Nova proteza za majku, veliki servis auto za Čaleta. I ostalo na kladionici, ako Bog da, od 50.000. Iskreno, pomislio sam samo jedno. O Bože, koliko sada pati taj nesrećni čovek koji je izgubio tolike pare. To znači da se uopšte niste dvoumili šta da radite? Jok, ti si. Prvo sam mislio da odnesem pare kući. Ovo sam vidio kamere pa sam razmišljio koga da podmašem s 1000-2 eura da obrišem te snimke. A šta ako je pare izgubio neki mafijaš? Šta da na kraju sam se ipak pomirio s njim da sam kukavica? I šta da radim sad, uzet ću tih 10% kao pošteri na Lazarci, nema ništa od fasade, proteze i paralije, ali bit će vani sa kladionici. Ne, apsolutno, apsolutno nisam. 50.000 evra nije nešto zbog čega bih ja prodao svoj obraz. Ni 5 miliona evra da sam našao, ja bih isto tako postupio, jer prosto nije sve u novcu, bitnije je da mirno spavaš i kada bi svi ljudi na ovom svetu mislili kao ja, mislim da bi taj svet bio bolje mesto. Svaka vam čast. Budući da niste našli vlasnika, vi ste odlučili da kofer odnesete u najbližu policijsku stanicu. Bolje obe ruke do ramena da sam odsekao nego što sam tim rukama dao pare glupim pandurima koji su sigurno uzeli pola. A šta ću drugo kad sam se usro da me ne uhvate? Tako je, ja sam odneo kofer u najbližu policijsku stanicu i tamo su policajci, jako kulturni ljudi koji su ubrzo pronašli vlasnika, kontaktirali ga i vratili mu kofer i ja im ovom prilikom čestitam na požrtvovanom radu. A da li vas je vlasnik kontaktirao da vam se zahvali? Crko, da Bog da gubio kofere svaki dan, da Bog da kofere para trošio na kofere leko. Gde je moji 10% klošaru, ja da ne nabio ti i rokovnik i olovku u tupu? Ljubazni gospodin je ponudio ne 10, nego 20%, što sam ja naravno odbio, jer kad sam čuo olakšanje u njegovom glasu, kada je saznao da će mu kofer biti vraćen, shvatio sam da to prosto nema cenu i prihvatio sam samo ovaj jedan lep gest, mali rokovnik, malo je ispisan, i hemijsku olovku koju morate malo jače da stisnete da bi radila, ali bitno je da poklon ima dušu, a ne vrednost poklona. Gospodine Pavliću, kako se vi osjećate posle svega? Kao putala, kao govno na kiši, kao majmunčina glupava, kao najveći jadnik na planeti. Dođe mi da sad obijem menjačnicu. Ja sam najsrećniji čovek na svetu. I za sam kraj, recite nam, šta biste poručili mladima? Ne budite degenerici glupavi kao ja. Ukoliko nađete kofer, trčite koliko vas noge nose, obucite se u ženu ili hot dog maskotu i pređite granicu sa krivanje u točak teretnog kaviona, tako da vas niko ne nađe i započnite novi život van ove zemlje. Moj moto je dobro se dobrim vraća, tako da kad god ste u mogućnosti učinite neko dobro delo i sigurno će vam se neko dobro delo vratiti, jer ste učinili dobro delo. Divna poruka za kraj svim našim gledalcima. Arsenije, hvala vam na izdvojenom vremenu, a mi se vraćamo u studiju. Danilo? Hvala ti, Dušanka. Sada prelazimo na vesti iz rubrike Sve superiška. Učiteljica Slađana Jevrić iz osnovne škole Andrija Milivojević, vaj, tiktoker, sav novac za ekskurziju uložila je u kriptovalute.